Dobrodošao drage generacije. Sad ću vam pokazati novu igru. Novu igru! To je moja sestra Nata. Ne, to nije Nata, to je ovo. Ovo je Nata. Sajte, Nata vas. Imaš. Bio je jedan... Gledam to, vidim. On je vidio neki... Mato! On je bio tužan. Kuma je bio tužan. Gledao je cvetić kamenčić. Umeo je neko... Kad si je se udavio u vodi, on mu je pomogao. To je majka. Njegova majka, kad mu ga je vukao, pao je u vodu njegova majka. Kad je rekao ono, mama, on je gledao pod vodu. Pokušao je da spaši mamu. Davila su u vodi. Je bio puno tužan. Mm-hmm. Ali gledaj dete sad. Nije. Vidi Miloš. Sanduk od mame. I onda je postala... Ona je postala duh. I onda ga je zagubio. Ne ljubio. Kada postavio... Ljubila ga u glavu i otešla u santu. Ne, ti je pretvorila. Naji! Onda kad je rekao, vaji! Da! Da! A tamo je Naji! Da! A tamo je, a tamo je. Kad je rekao njemu, onda ga je stavio ovaj njegov drug. To si dva brava, to je to ste vidi. Ti trebaš da ga odguraš dole negdje. Priče nešto. Treba da se odgura do dole. Ja pričam, mama. Kaži, nek priča Nata, a Mata će da igra. Ajde. Znači on... Poletanim tata treba ne... Držiš ta dva dugmeta i polako s palicom njega spuštaš dole. Evo, sada oni to igraju i čuti. Pusti me da pričam. Ne pričam. Ne može da priča o meni. I... Ostavio si kolica, pa razbolit će se čovjek. Sve normalno. Ajde, uhvati, to je sa njim. Koji si ti, Mato? E, Mato plavi. Pusti me. A uprljao sa oba. Ajde, deco, pogurajte me, gala. Zbolit će se, ako mnogo ne stignete da... Ej, ostavili ste me, divljačini. Vjok je bilo. Čuti. Vata i tako lica i gure, vata. Moraš tu preko mosta. Ja sad neko treba povuče to. Sami tu. Stani. Ne znam na što, na Iza, isto vidim ono... Evo ti Ana, vidiš ona polugica. Polugica. Ne to, gore! Polugica ide gore. I pritisni isto Iza, kao kad vučiš kolicu. E, sad nastaviti. Isto uhvatiš jednu drugu. A tata? Pomozi mu. Da. Tako, tako, ajde. Skreni gore. Gore? Ne, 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 ovo treba ne ide sad. Sad mora neko da se popne gore. Možda lopovo se stani tu.
Tulo Polski, nek idi tamo, vidi da može. Čekaj da vidi, može sam. Tata, i ja. Čemo što je tu treba, suvijek. Ja smijem u vodu. Ti bi samo da plivaš. Da, o Bože. Ovdje mora da se popne. Bo. Ja ne znam da je spustila. Aj. Gore. Gore. Ne može gore čuti. Gore, gore. Kako kad ne može gore čuti? Nekako se podine lift. Tako ne može da se popne. Ja mislim da vi bi trebali da skočete na kraj. Ne da skoči. Ako ovo povuče. O-o! A ka, govam? Moment! Ne pretrži. Čekaj da vidimo. Razbolat će vam se tako. Da, miju, au, au. Opet ćeš se tako. Gore, kak. Ume oni da skaču. Ne umu da skaču. Može samo blat da ga podigne. Eto ga. Vidite na to nešto. Sad su se oni popeli, sad će da spasi. Šta sad? Treba da kruže. Zato. Bi došao. Kažem vam, skočite. Kako li se zna? Kako li se zna? Nije. Bike. Nisam ja bukar i nego... Kako mi je Mato zna? Eto, Mato do tebe si čiko. Spasili ste ga. Spasili ga. Moj auto, idem auto. Moj auto nije ja. Moj auto. Evo ga tata. Evo izleče se, da? Da. Або я. Izađi.
Ide lizica. Ovo je palica. Ne! Bate, ide se ovati. Pa da, evo da se vrtiš tako, mislim, ali malo. Brat, no se to je ne. A dalje idete tamo, vidite što se dešava. Ja smijem u vodu. Ne znam, ne smijem. Pa probajte. Evo ga neki ovdje, znači. Če se razbije. Bebi. Mato, kuz. Mato, probaj da li smijem u vodu, probaj. Ne. Hej, Naji! Ide nas iz pičke. Idem. O, što je ovo? Mama, izgleda. Mata otiša u vodu. Bata kaže, ovo neće. Ne želi da plima. Šta su teli u vodu? Ja smiju vodu. Smiju. Evo ga tamo tunel, trebaš da idete kroz ovaj tunel. Kod? Ne vidim ga to. Evo. Sad su upali u vodu smiju. E, spala već. Bokno to je. Držiš iza da se penje. Evo kako. Ajde. Drži iza i penje se. Jedan i drugi. Treba, viš tamo da se popiš. Povedi njega. Vrati. Tamo. Noli. Ovdje. I drži iza. Iza ovdje. Pozdraviš se gde je iza? Da se popne, ali problem kad trčala sam. Tata nije dobro Ovo je možda preko njega nešto, ne?
si došao. Tata!